nazad na moj YouTube kanal. Za one koje ne znaju, ja sam Zan Maja, a vi se nalazite na kanalu Naš YouTube. Sam pripremila make-up look koji sam nosila pre neki dan i dosta vas mi je pisalo i želo da uradim tutorial. Tako da, ako želite da vidite kako sam ja došla do ovog make-up looka, ostanite da gledate. Što se tiče tena, sve sam odradila. Stavila sam i bazu za senku i setovala sam je. I sada ću da počnem sa pregibom. Dakle, u pregib ću da nanosim ovu nijansu senke. Dakle, prvo ću da krenem sa ovom svetlijom, a onda ću da krenem sa ovom. Dakle, te dve će mi biti na početku. Dakle, ovo radim samo da bi mi se senke kasnije lepo blendale. Jer preko ovoga dolazi senka koja je mrvicu šimerasta i ona je nezgodna u pregibu zato što prosto nikad se ne blendu šimerasta senka lepo kao ona mat. Tako da prvo ću da odradim ovo sa ove dve senke pa ću onda da krenem sa tom narandastom. Što se tiče ovih senke, ja ih obožavam zato što su idealna podloga za sve make-up lookove, prosto da bi se kasnije lepo blendale, da bi se lepo stopile boje i savršene su kao tranzicijona boja, tako da idealna je kombinacija ove dve senke. Mislim da njih najviše i koristim iz ove palete, tako da znala sam spomenula, paleta je 25B od Morphe. Morphe 35 OS i uzimam ovu narandastu nijansu i sa njom ulazim u pregib. I gradim malo po malo, dakle dok ne budem zadovoljna intenzitetom narandžaste boje. Sve do tada dodajem malo po malo. Želim da isečem ovaj prednji deo. Koristim korektor. I koristim Makeup Forever Ultra HD korektor u nijansi Y31. I onaj Catrice-ov koji sam ja ludački volela. Ovaj mi je savršen. Tako da njega sad stvarno četkicu za blend koji sam koristila malo pre. I samo ću da pređem ovako, da ne bih imala tu ravnu liniju. I sada ću da uzem ovu veliku paletu koju sam već koristila i iz nje ću da koristim ovu nijansu. To je bela nijansa sa nekim roze pod tonom, ali nije ništa specijalno roze, dakle više je sedev i nju ću da stavim po ove. Ove senke su najbolje pigmentovane kada se nanose prsima. Sljedeća senka koju ja nanosim jeste također iz ove palete, u pitanju je ova također narandžasta nijansa, ali malo svetlije na ravnom pufnastom četkicom da nanesem na pokretni deo kapka, ovako. E sada, kada smo naneli tu senku, uzimam opet ovu 25B Morphe paletu i mešam ovu i ovu brown nijansu koju ću da stavim u spoljni ugao oka. Za tu namenu ću da koristim ovu malu, baš minijaturnu četkicu za blendovanje. Sada uzimam četkicu za blend koju sam koristila malo pre i samo prelazim preko ove senke za blend. Malo one narandžaste senke i da pređem preko pregiba. I sada opet uzimam brown senku, ali onu topliju varijantu.
kao nijanse stavljamo ispod vodene linije. Sada kada sam završila sa nanošenjem senke, uzimam četkicu za blend i prelazim preko ovih senki koje su ispod oka. Uzet ću narandžastu senku koju sam koristila u pregibu da bi bile slične, eyeliner u gelu. Kada sam nanela eyeliner, uzimam malkice samo i stavljam ispod oka. Sam možda podignem ogledalo jer sam vinjela. Dakle, samo malo stavljam ispod oka eyelinera i kasnije ga blendam. Koji sam stavila ispod oka, blendam sa one dve brown senke koje sam koristila u... koje sam već stavila ispod oka. E, a sad opet uzimam korektor koji sam koristila na početku i pošto sam već odradila obrve, dakle pre nego što sam počela da radim oči, odradila sam obrve, uzimam četkicu za korektor i radim sam ovo. Ovo radim svaki put kada se šminkam. Posle, kasnije lepše izgleda. Kada smo to odradili, neka neutralna, jako, jako svetla senka. I sa njom setujemo korektor. Ovako. Uzimamo ponovo četkicu za blend i samo prelazimo ovako malo preko pregiba. Ništa nešto precizno, samo vrlo, vrlo malo. Nju ću da stavim ispod obrve. Nju koristim kao highlight. Ispod obrve. Stavim kameru da stavim trepavice pa se vratim. I ja sada kada sam završila sa trepavicama i kada su se osušile, uzimam maskaru i samo prelazim ovako ispod preko svojih, jer verovatno postoji negde ostatak senke na trepavicama, pa prosto da se to ne bi videlo i da bi se sjedinile sa veštačkim trepavicama. Dakle, prelazim samo maskaru pre trepavice, zato što umiju da se ukrte trepavice od maskara i onda ne možete da... prosto manevrišete sa veštačkim i ne možete lepo da ih stavite, tako da ja nikad ne stavljam tre trepavica maskaru, da ne bih imala problema i da se ne bih mučila. Lakše mi je kasnije ovako da pređem preko prirodnih i naravno obavezno stavljam na donje trepavice. Nadam se da ste uživali u videu, ako vam se svidio obavezno ga lajkujte. Pretplatite se na moj kanal i klikite na zvonce kako biste bili u toku svaki put kada izbacim neki novi video. Ispod videa će vas čekati svi proizvodi koje sam koristila u ovom videu. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se naravno u sljedećem videu. Ćao!